Evo vas, kako gledate na posetu ministarke i o kakvim sredstvima reč koje ste dobili, na što je usutrošeno? Pa, mi smo od Ministarstva za brigu o porodici i demografiju dobili 12 miliona dinara. To je nekih 100.000 evra. Utrošit ćemo da kupimo 4D ultrazvuk za ginekologiju, da kupimo kolposkope koji su bitni za pregled grlića matrice kod žena, da kupimo 3 mikroskopa za nacušnu citološku laboratoriju. Mi smo se zahvalili danas ministarki Vlade Republike Srbije. Ova sredstva su nam neophodna i značajna da unapredimo reproduktivno zdravlje naših žena. Sada ćemo mi imati potpuno novu opremu na ginekologiji i pomoći će svim ženama grada Kragujevca. Planiramo, data su određena mala sredstva da pojačamo svest žena na seoskoj sredini da treba da brinu o reproduktivnom zdravlju. Znači, pregledima koji su potrebni na vreme, imat ćemo svu ovu neophodnu opremu. I znači, ovo je bila prilika da se zahvalimo ministarstvu, jer smo mi unazad ove godine, ali 2018, 19. i 20. od Ministarstva za demografiju dobijali sredstva zajedno sa Skupštinom grada, ono što smo dali, uspjeli smo da u Domu zdravlja nabavimo da praktično sva oprema bude nova. A to je sve ne samo za naše doktore koji su vredni i koji žele da rade, ali to je za dobrobit građana grada Kragujevca.